vidi, sine, imaš uniformu, kad daviš posao, imaš siguran posao, imaš ono u internatu, bude sve to. Evo Milan mi je rekao. Nije mi on rekao Milan. Ja izašao u uniformu. Evo Milan. Evo Milan. Evo Milan. Jaj Milan. Ja u uniformu. Ja idioka. Izašao u stanicu. Ja je moj prijatelj, ovaj. Razmi Bog je bih. Ivan ti je najveći prijatelj. A ja njemu ne. Pa ti, pa oba dvojica. Pa vi najviše volite jedan drugu, samo ja, najviše čačka. Ja ušao, vidite, kade. To se tebi, to se tebi čini. Zato ja se zato zovem ovaj Ker, kade. U Sremu je se za javno. U Sremu je često ovaj ime za konje i za pulinu kade. A za koju je Ajša? Zašto Ajša, ne znam. Citra. Nije toliko teško. Ima citra. Vojtar i citra. Dozvoli za pitanje. Bila je cana. Daj da stajem tamo odmah. Pričamo nešto, aj molim te ispričaj. Ovaj, Mile, kako je otišao u onu policijsku školu, kako je bilo kad si ti, kad je onaj tebe, molim te ispričaj, Aca ne zna, onaj, kad te zvao direktor škole, kad si napravio. A da, kad mi pitao ovaj. Aj, molim. Šta je? Ko zna kojeg puta ja pravim sranje? I zove me gore načelnik, ja zove i kaže, oca da dođi po tebe. Da me ispišu gotovo. Ja kažem, ja nemam oca. Kaže, kako nemaš oca? Di ti od vas? Kaže, ja pokinuo rat. Dobro, zove mater. A ono, bile sve borci, znaš, borci, ono, prvo borci, sve načelnici, kurat, ono. Kaže, dobro, zove majku. Kaže mi, ona je podjela. Dobro. Budi dobar, napad je sad ću pitko. A ovaj te zabrao, mislio, zajebo sam ga, brate moj. Kad on, a on se setio, Bog teba, ja 54. godin sam, kad raš da završim 45. Joj, kaže, čekaj, u kom ratu? U prvom svetskom. Kad me odvalio, šalači. Kad me odvalio, brate, ovako sam se odvalio. I tata nas se seća. Majke, kad me odvalio, ubio me. I to se pričalo u školi u Kamencu, u Pičku. Ubio me. A bio sam dobar učenik, kad sam nisam volio... Sad zbija džavo. Nisam volio jednog on je znao da laže, ali je u školi naučio sistem.